Šta sam htjela da kažem? Raspravlja se ovdje ko je glup, ko je ispo glup, ko nije. Prva stvar, se razumemo, svako ko se pravi glup, sve je samo nije glup. Pa to, a ja nisam rekao... To je pod broj jedan. Izvini, pod broj dva. Sam rekao prave... Dalje. Dalje, sad ću da zvuči malo kao Helen. Evo ne, ali... Filozofi rekli da svaki čovjek koji je zaljubljen ispada glup u skoro svakoj situaciji. A... Mislim, reći nekome da je glup, to niko nema pravo nikome kaže da je glup. To je jako teško. Znači, nema niko pravo želiti da je glup. Ni tupav, ni glup, ja mogu... Najinteligentniji... Glup, koteš, preki su tako rekao. Znači... Glup, koteš, etiketira, kjižeš čovjeka da je glup. Evo ti prvo, ja Bog slobodana volim najviše na svijetu, ali ispo glup 100 puta. Ispo si glup, znači 100 puta mi je došao da razbijem televizor. Teodora isto. Anđelo isto. A, ko ima još ovdje? Dobro, nećemo sad, pomenuo si kviz, to nije glupost, to je nivo obrazovanja. Nivo obrazovanja nije glup. Ne nivo obrazovanja, nego neinformisanost. Neinformisanost, mislim, ne, htio sad kažem, nivo opšteg obrazovanja, to nema opšte kulture, to nema apsolutno nikakve veze, da si glup ili nisi. Ne, ali nema veze, ali to uopšte ne pokaže to da si ti glup ili nisi. Shvataš? Ne, odgovori mogu da budu glupi. To je opet glupi postupak. Znači, Zoba, Anđelo, Teodora, mnogo vas volim, ali vi ste zaljubeni i svaki zaljubni čovjek ispadne ruku. Toliko.